Na času biologije profesorka predaje na francuskom i srpskom. U susednom kabinetu ogled iz fizike na ruskom i srpskom. Ovako je ove nedelje u Pirotskoj gimnaziji koja je ugostila đake iz Clermont-Ferrana i Sankt Petersburga. U Francuskoj čas traje 1 sat, a u Srbiji 45 minuta, što mi se mnogo sviđa. Ovde sam stekla mnogo drugova i svi se odlično razumemo. Naš zadatak je da srpskim učenicima pomognemo da bolje savladaju ruski jezik. Na časovima je veoma zanimljivo i jako mi se dopada. Pirotski gimnazijalci su oduševljeni zbog prilike da se druže sa vršnjacima iz Rusije i Francuske. Pa mislim da to veoma dobra prilika da se zbližimo i da upoznamo prosto druge kulture i da se upoznamo sa njihovim običajima i da se združimo, jer je to bitno i za nas i za njih. Ruski jezik mnogo lakše učim s njima nego što učim u školi na času. Desetogodišnja saradnja sa francuskom gimnazijom rezultirala je idejom o dvojezičnom odeljenju. Posle 2 godine priprema, od septembra će Pirotska gimnazija upisati odeljenje koje će nastavu pratiti na srpskom i francuskom. Dobijaju diplomu od međunarodnog značaja za francuski jezik, te su njima vrata otvorena za neke fakultete u zemlji i s druge strane imaju i prednost ukoliko žele da studiraju u Francuskoj. To potvrđuje i François Xavier Denio, ambasador Francuske u Srbiji, koji je podržao ovaj projekat. U gimnaziji kojom provejava duh nekadašnjih profesora Radoja Domanovića, Stevana Sremca, Jaše Prodanovića, francuski jezik uči se bez prekida više od 130 godina.